Baš mi je žao što sam te uvukla u sve ovo. Ništa izvini, nego ti meni reci šta se dešava. Mogu ja ti pokažem. Arsa sa Kristinom. Tiše, malo tiše. Opa! E, ne diraj to! Jo, Johnny, nije trebalo zaista. Ajde, šta si se umotala u to? Ajde! Stoj, pucat ću! Jo, Dano! Dano, žena! Dano, šta ti? Tatjana Milenković nam preuzima klijenta. Istine i laži. Večeras u 21 na Prvoj.